Marija, nikad se u životu nisi tako naljutila na mene, zašto to radiš, izvini. Pa što sam ja... Ako ti ne budeš otišla da kažeš, zvaću ih. Momentalno. Mogu da, molim. Anđela? Znači, nemoj ti meni mogu da hodam. Ti si imala operaciju u koleno, devojko. Ne želim da pričam sa tobom uopšte. Stani, stani, molim te. Nemoj da se negiraš toliko. Znači, ne želim da pričam sa tobom, Anđela, apsolutno ne želim da pričam sa tobom. Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa i ponovo smo... Dobrodošli. U naš novi video, jako našminkane, zato što odmah nakon ovog videa izlazimo, ali smo među vremenu odlučili da prankujemo koga je zelo. A smislili smo da, to jeste vi ste mi pomogli na Instagramu i hvala Bogu pa Marija nije gledala taj live, nadam se. Jer Mariju prankujemo. Jer ćemo trenutno prankovati našu Mariju, sestru od tetke. Zapratite svi na Instagramu, ovako, vi svi znate da imam skuter, vi svi znate da sam ja 100 puta pala sa tog istog skutera. Ali ono što ne znate je da se Marija svaki put prepadne kada će. A Marija se jako plaši toga i nju to toliko potrese i ja sam jako sad zla, mi smo jako zle, što ćemo nju prankovati tako nešto, ali vi ste mi dali ideju, a ideje odlično kao da sam i ja smislila. Svi smo zajedno. Tako da ćemo mi sad nju da zovemo, ja ću da čućete šta ću sve reći, u suštini želimo da vidimo njenu reakciju na sve to. Iskreno se nadam da se neće mnogo uplašiti, da se neće mnogo naljutiti. I Nađa, mislim da uopšte nisi isključila pegla za vas. Ne, upravo sam ju uključila. Aha. Zato što mi ovdje ima ovaj klas. Tako da, hajde da krenemo i da je zovemo. Samo što ćeš da kupiš nešto i svakako ćeš da uradiš. Kao pravit ćeš da nije ništa. Halo, što radiš? E, ništa, ovo... Sam nešto se djela ovdje, pravo sudovi, tako to pa... Sedim sad, jel? Jo, znaš što mi se desilo opet, znači ne mogu da verujem, pala sam sa skutera, sad sam bila kod Čiki Strini, pala sam. Marija, Marija, ali slušaj, ja moram samo da ti kažem nešto, ona je nenormalna, znači mi smo sad trebali da izađemo i da idemo da snimamo svašta nešto i ona hoće da se pravi da joj nije ništa i da izađe ipak. Slušaj, nisam nikom rekla zato što već znaš da je izgreban skuter, ne vidi se, ali sam mnogo... Ja sam za to da ona ide u bolnicu. A sam mnogo jako udarila koleno i znaš kako me boli, mislim, mogu da hodam, mogu da, molim. Anđela, znači, nemoj ti meni mogu da hodam, ti si imala operaciju koleno, devojko. A mami tako mi je rekla, ušla, znaš, kao da ništa nije bilo. I ušla sam ovdje krenula da mi plače. I stepala mi se malo žuta jakna, moja omiljena. Pusti jaknu, Anđela. Ali... Koleno je u pitanju, Anđela, znači, nemoj da reagiraš. Hodala si na štakama, devojko. Pa šta? Žuko si me sad izreagirala. Šta pa šta? Pa što sam ja... Ako ti ne budeš otišla da kažeš, zvaću ih. Momentalno, znači. Ali ne, da, da izađem iz sobe, ucenju me. Mukni. Nemoj ti nju mukni. Znači, nemoj da si progovorila dve reči. Ti si, Anđela. Ali stepala mi se jakna žuta, znaš kako sam se iznervirala, sve mi se stepala. Paša briga, kupit ćeš novu jaknu. A to mi je omiljeno. Anđela, koleno u pitanju. Pa nemam veze, već mi onako boli, ceo život. Anđela! Zbog jakne, a ti normalna. A ceo život mi onako boli, koleno navikla se. Čekaj, dobro, nemoj da se ljutiš, dobro, izvini, sad čekaj. Da li te je bitnije jakna, materijal, znači, znači svoj kupiš kad hoćeš, znači koliko zaradiš, možeš da kupiš kad hoćeš 10 jakni, ili ti je bitnije da budeš zdrava i da možeš da hodaš? Pa bitno mi je da budem zdrava, pa bitno mi je da budem... Da možeš da nosiš tu jaknu, znaš, Anđela, da je ljudi vide. Šta lupaš, bre? Bitno mi je... Pa lijepo ti kaže. Kako si me sad iznervirala? Znači, odmah da si otišla i da si otišla kod lekara da vidiš na koleno. A, slušaj, će da mi prođe, nije ništa strašno. Anđela, svakako neće da izađeš večeras. Ona kaže, kako da ne izađe večeras kad... Pustila slušalicu, pustila. Ubiće me, kad bude saznala da je ovo prank, ubiće me. Daj mi, daj. Čekaj. Jo, sad prozovem mami tatu. Ne želim da pričam sa tobom uopšte. Stani, molim te. Nemoj da se negiraš toliko. Znači, ne želim da pričam sa tobom, Anđela, apsolutno ne želim da pričam sa tobom. Zašto? Jesi ti normalna, te ja pitam. Dobro, evo, ali ne smijem da kažem mami i tati, plašim se. Plašim se. Znači, nećeš da sedneš. Budem li te videla, da si sela, živam na motor, znači, neću da pričam sa tobom, verujem mi. Druga stvar, znači, ako sad ne budeš otišla sama i rekla si pala i da vidjeti za koleno, ja
kantinu i ja ću da im kažem. A ja ću da idem sama. Ja ne znam koliko da se ti ne ljutiš na mene, ja ću da je zovem, znači. A slušaj, ne smijem da im kažem, ću da idem sama kod lekara da vidim šta mi je, ne smijem da kažem. A što, moraš sad ideš, šta ti je jasno? Pa ne mogu, prvo hoću, dogovorila sam se, znaš, dogovorila sam se da idem u diskoteku sa mojim drugaricama, pa moram prvo da izađem. U štiklama, majke ti. Pa nema veze, ću da, pa dobro, mogu, kao, mogu. Ću ponesem, opet mi spustila slušalicu, ubit će nekad. Ajde, možda da imam da je kažem, sam iznervila sam se skočio pricak. Ajde, reći, reći, daj. Neće da se javi. Tako je, mam. Čuti, čuti. Nemoj da me zoveš, neće pričati s tobom. Marija, nikad se u životu nisi tako naljutila na mene. Zašto to radiš? Izvini. Zato što si glupa. Tako je, ti kaže, malo si. Zato ti prekidam. Ti normalna. Stani. Ti dođeš u diskoteku, nego dođeš da vidiš da ti je dobra noga. Ti imaš mozga i ove. Ali ti znaš šta su moje prioriteti. Ja više volim da se družim i da izlazim nego bilo šta drugo. Super, izađi. Znači, stani, da ti kažem nešto, samo da ti kažem nešto. Samo, dobro, izvini, samo da ti kažem nešto. Da ti kažem te... Ne, možete mene sada se izvinjava, sam ćela, znači... Slušaj, volim te najviše na svijetu i molim te nemoj da se ljutiš na mene. Kao Boga te molim da se ne naljutiš, zato što je ovo bio prank. Znači, Anđela, znači te osobala, znači ne mogu da berem. Pipova ćemo slobodno. Nemoj, ti si mlada. Znači, drugo sam me iznervirala, mogu da ti, znači, mogu da ti pišem kako sam se iznervirala. Da je mi nikada nisi jako iznervirala, znači. Izvini, molim te, ali ja stvarno nisam očekivala da se ovoliko iznerviraš. Mislim, htjela sam ranije da te zaustavim, ali ovo je toliko dobar prank da ti nisi izvesna. Izvini. Joj, Maki, nemoj da se plašiš, ja skuter vozim, mislim, nisam ga vozila skoro jer me je malo strah, ali nema veze. Anđela, znači, mogu sam pričati, ne snimaš više? Ne snimam. Šalim se. Evo, pozdravi naše pratioce još jedno. I kažete za prate. Pozdravim pratioce i... I sad svi mora da je zapratiti na Instagramu, svi. I ne viš ako kada me zezva, znači, izmisli nešto drugo. Znači, to je što se tiče zdrave i to neće ne čuje. Dobro, izvini, molim te, samo moram da ti kažem da su to oni smislili, da sam ja radila live na Instagramu koji ti nisi gledala i da su to oni smislili. Molim te, smiri se, udahni duboko, izdahne. Udahnula sam. Izdah. Izvini, volim te. Ti je lakše. Bara nisi pa ništa drugo. A moja žuta jakna je okej, ne brin. Nosi žutu jaknu, znači strašno. Moja žuta jakna, kako sam se izbrljivila, znači strašno. Ajde da završimo video, a mi sada idemo i volimo te najviše na svijetu i hvala što si nam ulepšala ovaj video. Ja sam se prepala, stvarno nisam očekivala da se toliko iznerviraš, majke mi moja. A volim te, hvala ti. Ja neću da gledam, majke mi ti kažem. A ja, bože, nema veze. Prošli put kad si prankovala,
radim i prankovat ću te još mnogo, mnogo puta u tvom životu i svom životu, tako da nemoj da brineš, vidit ćemo različite tvoje reakcije. Znači, možeš neći me i da mi produži život, ne samo da mi skrani. Pa dobro, neki put ću da nešto te obradujem, a to će biti važno. Netrudno. Ajde. Znaš kako mi nije dobro, treba mi uvijek pišem. Ajde, smiri se, moram da završim video. Ajde, bye bye, love you. Ajde, čao. Ljudi, toliko mi žao da to nije normalno. Ajde, toliko mi je žao, je. Moram da vam kažem, moram da vam kažem da smo mi mnogo vezane, da smo mi sve kao rođene sestre, ne samo nas tri, već i sa Veljkom, Mihajlom, Džinom, Aleksandrom, svi smo baš smo bliski. Aleksandra je još mali Džina, onako. Baš smo bliski i onda... ne znam, baš ono, ljubav moja, mnogo mi žao, izvini Maki još jednom, ali hvala što je ovaj video uspeo, mi se nadamo da je vama bilo smiješno, interesantna njena reakcija, zato obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite i pišite ostali ide koga možemo da prankujemo i šta. A mi vas volimo i vidimo se. I ako se niste prijavili na naš kanal, odmah da postanete deo naše velike, najveće porodice. Volimo vas. Ćao!